Jesi očekivao? Pa nadao sam se tome, to je sve što ću reći. Iskreno sam strepeo sam do poslednjeg momenta i imao sam sreće da sam drugi i odabran da pređem u onu scenu gde sam pevao. A da li je neki način ovo bio šok za tu šok, da je u pozitivnom smislu, naravno? A bio mi je šok, iskreno, mislim, moglo se vidi po mojoj reakciji kad sam ustao, tako da stvarno je spektakl bio čitav šou i čast i pored svih ono, učesnika da se prođe u finalu. Rekao si da ti je omiljen ili srećni broj 12 i izvukao si broj 12 kao da. Simbolik. Šta sada očekuješ da baš zbog toga? Da eventualno isprognoziram sebe da odem za Liverpool. Da li misliš da je možda onaj hajt u društvenim mrežama i Twitteru doprinjeno ovom prolazu i da se čuje za tebe, da te vide ljudi? Doprinjelo je da se čuje za mene, da me ljudi vide, ali sumnjam da je to doprinjelo da prođem s obzirom na to da je glasao i žiri i ne znam ni ko je sve glasao. Sigurno da je doprinjelo što se tiče glasa publike, tako da iskreno hvala od srca svakom ko je glasao. A kako komentarišeš to što nisu prošla neka mnogo veće imena koja su duže nestradi? Pa, znaš kako, da sam ja u žiriju, mogli bismo da pričamo o tome. Mislim da verovatno mnogo faktora uticalo na to i ja lično mislim da je svako od učesnika imao fenomenalan nastup i lično čak i na probama sam mislio da Anđelina ima jedan od najboljih nastupa, tako da siguran sam da je to šok za širu javnost, ali prosto čar pesme za Euroviziju jeste o tome što se do poslednjeg momenta ništa ne zna zaista. Kako ćeš proslaviti? Proslavit ću tako što ću prvo staviti kapi za oči. A onda ću da legnem, da spavam i da ne navijem alarm. To mi je baš nagrada. Nemoguće da je to tačno, zato što smo te videli malo pre da si bio akupol iz Pljoskije. To te je neko slagao, dečko. Ne, mi to nisam. Imamo slike. Super. Kako ti znaš šta je bilo unutra? A šta je bilo unutra? Čaj od kamilice.